Czucie masy. Poštovani gledalci, slušalci ili kako god, dobro vam došli u prvo premijerno izdanje zvaničnog podcasta Svaka čast svima u saradnji Telegraf, kolaboracija Telegraf i Debeli kum. Drago mi je što vas ponovo vidimo, onaj pilot projekat od pre dve godine je konačno zaživeo i tu smo, kum i ja, da vas vodimo kroz neke sportske vode koje su onako zanimljive, smešne i trebalo bi da to bude onako interesantno, bar ćemo mi da se potrudimo, ali znamo da to nikada nije ni bio slučaj, zato smo i tu. Ti si meni nešto zgodan, nisi tako bio zgodan još od svadbe svoje. Eto, između svega ovoga što nam se izdešavalo. Baš, ne, pokušavam da se skoncentrišem na njega, ali ne mogu jednostavno, ne znam o čemu se radi, zgodnije nego što treba. Biće nam neprijatno, sigurno ovih prvih nekoliko emisija dok se ne vratimo u onaj naš ritam i dok se malo ne opustimo. Ali meni je neprijatno generalno. Ja sam pokušao te golicam sad malo čas, ali dobro. Meni je neprijatno mi je ovako generalno, jako i s tobom kad pričam mi je neprijatno, pa ne mogu i da smo u lokalu, a nekamo li ovde u studiju. Fali nam ovde jedna točilica i onda bi to bilo sigurno mnogo bolje, tako da, ja mislim da trebalo bi da se jave neki sponzori pa da onda dobijemo neke točilice. Sponzore sam čekao malo prije tu ispred vrata, ali nisam ih ni zvao, ali čekao sam ih. Nema veze. U svakom slučaju, dobar dan, dobro večer, dobro jutro, zavisi kad nas gledate, dobrodošli u podcast Svaka čast svima. Ovo je moj kum, inače Miloš Bećagović. Zdravo mi bili, ja sam Miloš Bećagović, ovo je moj kum Miloš Panić. Ali ovo nije lažno ono kumstvo, nego smo se stvarno... Stvarno smo se okumili. Išli smo zajedno u crkvu. Eto, bili smo i kod matičara, bili smo svuda. Bila ti i žena tamo. Morala je da bude, za koga ćeš se vjenčati. Bilo bi bez veze stvarno da smo to radili bez nje. Mada nama ne bi bio problem. Ne bi bio problem. Mi bismo se okumili ovako i onako, ali ne bismo se uzeli. Eto. Trebalo je to da bude malo onako formalnije. Zato smo napravili neki događaj. Ali dobro, to sada nije tema. Ovo je sportski podcast. Ovo je sportski podcast. Koncentriši se. Imali smo, znači, ono što je meni bilo najzanimljivije u prethodnih nekoliko dana, svakako i celoj sportskoj javnosti u Srbiji, jeste taj večiti derbi 172. koji se odigrao na stadionu Rajko Mitić. Bio je dobar meč konačno. Sutradan je bio Liverpool Manchester City, derbi Engleske. Ja mislim da nije ni 50% bio zanimljiv koliko je bio ovaj naš. Ne, ovo se dobro, baš se dobro zakuvalo, bilo je dosta golova i šta znam, meni je najinteresantnije to što odmah po završetku derbi odmah kreće da se priča o tome ko je državni projekat i kako favorizuju jednog ili drugog ili nešto. Oba tima su fudbalski i košarkaški, svi su državni projekti. Nisu državni projekti. Ja smatram. Moj projekat. Tvoj? Moj. Gde sam ja u celoj toj priči? Nisam ti da te zovem, mučim te, ti čovjek u Rumi. Bio si tad u Rumi, ja se mora da stanem iza oba projekta. Aha. I Zvezde i Partizan i to, ja sad gledam da balansiram, zato je završeno 2-2, ja sam pokušao da tu možda nekome i dam neku prednost i nešto, ali nisam iz navijačkih pobuda, nego dam jednom, da jedan go, da drugi go, pa dovaj, pa... To si sve 100% radio zbog mira u kući, znaš da ono kao imaš... Namjestio sam sve. Imaš, kako smo rekli, ono, izbor za skupštinu stanara, ali tako? Imam pa, izbor za skupštinu stanara. Moraju svi da budu podjednako, znaš... Da budu zastupljeni, komšija Gojko je za Partizan, on stvarno luduje, nenormalan je tamo. Onaj sa trećeg. Sa trećeg, jes, a tu iz prizemlja dobar momak, razumiješ, ali vidim da je isto spreman za kavgu, ne daj Bože se sretnu neđe ispred, gleda sam da to bude ipak neđe 2-2, pa nek se odlučuje na neku drugu stranu. Sljedeći, onaj u play-offu će dobro. Stranu, glasam da kupim Vojvodinu, Čukarički, možda Radnički, Radnik, hoću Radnik da uzmem ako oni ispadnu, da uzmem Radnik da mi bude projekat. Hoćeš da mi gurneš moj OFK Beograd? Hoću OFK Beograd isto, razmišljao sam o Mačvi, to mi je zbog ove Ujčevine tamo. Šta sam mislio? Mislio sam da uzmem još koga, ne znam, vidjet ću, možda da uzmem. Naš koga sam mislio da uzmem? U Makedoniju, kako se zvaše, Pandev Akademiju. Pandev Akademiju? Pandev Akademiju od Pandeva, da se zove... Bećag.
akademije. Kumova akademija. Ne, no, be, na, po meni, Bećagović akademije. Beća Gaga. Be, tako je, da uzmem to i da ih prebestim u Srbiju. Ti si Beća Gaga. Ti nisi Bećega, ti si Beća Gaga. Gaga. Gaga me zovite. Ajde, uozbilji se sad, vrati se. Evo, ajde, vrati neću. Se na, ajde, na 172. večiti derbi. 2-2, Zvezda je imala inicijativu posed lopte, sve ono, ali što kaže veliki Niki sa Twittera, kome je do poseda, neka ide u katastar. To je tačno. A ne znam, ovaj, vidi, da li je realan rezultat, pa realan je čim se završilo tako. Mm. Da nije bilo, mislim da se nije Zvezda onako ispromašivala. Sve ono, da nije ovo, a bilo bi ovo. Meni je to tako glupo pričat. Mm. Preglupo mi je, ne mogu da ušte da se bavim s tim. Promašila je Zvezda 15 vicera, pa... Jeste, što ih nije iskoristila. Mogla je mnogo lako da dobije. Mogla je da dobije. Eto. Ta završnica, lako je dolazila do završnice, ali je egzekucija jako slaba. S obzirom na taj broj velikih prilika i koncentracije velikih prilika, u prvom poluvremenu promašili su pet mrtvih šansa. Mogao je taj NDI-e, ja kad nešto razmišljam o njemu... Ovaj... I Stamenić i NDI-e, i svi su mašili kogod je stigao. Jeste, ali Partizan je se sačuvao, na Jovanović je bio Panter. Jest bio Panter i to, ali eto, pričao sam s navijačima nekim Partizana i vićali smo koliko je proveo na zemlji, ali čovjeka je vjerojatno boljelo, ja ne znam. A i kad imaš rezultat koji ti odgovara, ja ne znam, ja bi prvi ostao na zemlji tamo koliko god mogu, eto, šta ima veze. Trosreš peškir dole. Ma legao, ko u sutomore, legao bi dole, znači ne bi me niko ustao. A treba ležaljka, ma jog. Ma ništa, dobar sam ja ovdje, zovite mi ovoga munka sa sprejom onim. Ne, bilo je dosta zadržavanja vremena, ali tek u trenutka kada je Severina dobio crveni karton, onda je to pogotovo došlo do izražaja jer su Partizanovi navijači i, pardon, igrači sasvim iskusno to odradili. To je sasvim legitimno. Iako posle derbija je došlo do nekih komentara kako su oni došli da se valjaju, ne znam, na terenu i to sve, pogotovo od kapitena u tom trenutku, Uroša Spajića iz Crvene Zvezde, ona njegova izjava je bila poprilično viralna nakon meča. Ne znam, ne bih ja to, da sam kapiten Zvezde, ne bih ja to tako baš izjavio. Ja znam da je njemu to još uvijek bilo sabrano u tih 10-15 sekundi posle meča i da je on tu burno reagovao, da je rekao ono što misli, ali... Realno iznervirao bi se i ti mnogo da si bio bolji, a da ti je neko kao sputavao. Ma sigurno, ja bi rekao svašta. Ko, ti bi bio gori? Ja bi rekao svašta, rekao bi... Ja bih bio gori. Ja sigurno, siguran sam da bi bio mnogo gori. Ali sam isto tako siguran da nikada ne bih davao tako, znaš, šablonske izjave. Pa svaka bi mi bila drugačija i ja bih u tom trenutku rekao što mi je na srcu. Nema ono lopta, evo, krugla, šanse, postoje. Meni je Dulja jedan, evo, ja ću da kažem, meni futbol. Je Dulja jedan, gospodin jedan je. Fini gospodin, baš je sportski radnik, pravi, ono je pravi sportski radnik, eto, ja ću da kažem, onako bi trebalo da se ponaša svaki akter fudbalskog meča, fenomenalno. Neću da, ne mogu da komentarišem suđenje, rekao sam da neću da komentarišem suđenje. Iako je bilo spornih situacija. Pružili smo ruku jedni drugima, sve je bilo kako valja, gotovo. Gotova priča. I koliko je rezultat? 2-2, trebaju da ga podsjetite. Koliko je bio ono rezultat? 2-2, odličan meč. Nismo odavno odigrali bolji meč, pružili smo ruku jedni drugima, zdravo. Ode čuje da se druži djeca, on tamo, pancerote neke dede, nešto. A toga da taj dan rad nije završen. Jasno. To je gotovo. E, ali, tako treba. Ajde sada malo da se vratimo na to prvo polovreme koje je počelo izuzetno dinamično. Čak i Partizan imao u uvodnih nekoliko minuta jednu veliku šansu koju nije kapitalizovao, ali Zvezda u prvom polovremenu čini mi se pet mrtvih šansi. Tu su se ređali i Ivanić i Ndjaje i Stamenić i posle su bile prečke, stative, svašta se dešavalo, Zvezda je mnogo bolje stajala na terenu. Čini mi se da Partizan nije svesno prepustio posed lopte Crvenoj Zvezdi, nego je zaista morao da se brani. A Duljaj je to sve opravdao, gospodin Duljaj, što smo zaključili, jel tako? On je to sve opravdao time što je
njegov tim u prethodnih nekoliko dana, sedam ili dve nedelje. Nije trenirao kako nije valja. Nije trenirao uopšte, kao da, bili su muroviti igrači, ali da li je to izgovor ili ne, samo videli smo da su stvarno bili nadigrani. Samo jednu stvar ti kažem, mrzim kad mi kažu ovo je nezasluženo. Šta znači to nezasluženo? Šta to tačno znači? Znači, Zvezda da je iskoristila svoje prilike, dobila bi, je li tako? Ali nije. Jednostavno nije. Jel se Partizan odbranio? Odbranio se. Da li bi Partizan bio možda konkretniji da je imao 11 igrača u pobjedi do kraja? Vjerovatno da bi. Ali šta to sve znači? Znači, imaš jasan tok meča šta se desilo, koji je konačni rezultat 2-2, gotovo. Znači, nema priče, podjela bodova, ajmo dalje. Guraj dalje. Nema zasluženo, nezasluženo. To je podjela bodova, zaslužili ste po rezultatu, poslednji rezultat 2-2, ajmo kući, svi pobod. I seća se završnice prvog poluvremena. Znači, bukvalno za minut, manje od 60 sekundi je bio raspon između dva gola. Zvezda kada je povela Partizan. Mi smo bili, to moram da vam kažem, bili smo u jedan lokal, ja i on se želi i taj lokal se zatvara. Ne znam što se zatvara lokal u 6 sati, a lajti. I završi, tačno do poluvremena, ono, aj kao trknut ćemo u drugi lokal da gledamo to, mi smo popakovali sve ono u minut, brzi hod do drugog lokala, 0-0 je tad bilo kad smo izašli, 1-1 je bilo kad smo ušli. Ja ne znam, vidjeli smo go kako se rada, rekao, evo ga Partizan vodi, veli, aj, nije boga mi no 1-1. Da, baš je bilo. Rekao, kako munjevito, šta se desilo? U tako malom vremenskom periodu da smo propustili oba gola. To, znači, da nije bilo ono tri kornera pa penal. 50 metara nam je trebalo da prođemo samo i već smo propustili oba. Nevjerovatno. Ja sam mislio još čak u pekaru dođem. Daj Bože da sam ušao u pekaru, bilo bi 3-3. Zato postoji poluvreme. Jes, dobro je. Dobro je došlo na poluvreme da se konsolidujemo, da vidimo usporene snimke. A i da se konsoliduju svi na terenu. To. U drugom poluvremenu isti tempo. Čini mi se malo da je Partizan imao povraćen taj posed. Podigao je za nekoliko procenata u suštini. Ali slična slika, ako se slažeš. Jest, slično. Ne znam, sve pokušavam da razmišljam u pravom pravcu, ne znam koju da dam prognozu za nastavak sezone, zato što mislim da ništa neće ličiti na ovaj derbi. Ni naredni derbi neće ličiti na ovaj derbi, a kamoli nijedna druga utakmica neće biti ovo. Mislim, nema optica, još 39 bodova, tako nešto. Računajući regularni deo sezone i play-off. Druže, mnogo je mesta za kiks. Mnogo je prostora. Ženim se uskoro, oženit ću se prije nego što se završi sezona. Pa, realno. Znači, regularna. Koliko ima tu stvari da se izdešava. Dobro, mislim, favoriti su Partizan i Zvezda protiv svakoga. I tu nikome ovde nisam otkrio toplu vodu, niti bilo šta, ništa se nije desilo, jednostavno će biti favoriti protiv sve. Ko će kiksnut? Ne znam. Ja ne znam, ja mogu da kažem, ali nervira me taj momenat državnog projekta, to me najviše nervira. Čim ovaj jedan kiksne, to je, ne znam ja, ovaj su propušteni, vrate, igrajte taj futbal, ako može da si igra. Ko dobija više para, ko je čiji mezimica, mezimac, ono. Dokle, evo, počeo sam se baviti novinarstvom prije 14 godina, ja kad sam ušao prvi godinu dana, ja sam prvi put saznao ko je u čijoj upravi, kako se zovu ti ljudi. Da, dobro, tad se to spuca i mora da se desi da uđeš i u te vode. Da, ti moraš sad da znaš ko je u upravi Zvezde, ko je u upravi Partizana, ja nisam to znao, ništa. Ja sam prvi put, da kažem, iza kamere je stao da vidim što se to dešava okolo terena, što se to dešava u loži. Prvi put sam to iskusio i čini mi se da mi se nije dopalo. Tad mi se nije dopalo, možda mi se ni sad, volio bih da vratim taj neki svoj momenat gde ja ne razumijem šta se dešava lišo noga na terenu. Baš bih volio to, bio sam zaljubljenik u fudbal, ja ga i sad volim, volim to loptanje, ali čini mi se da znam mnogo više nego što bi trebalo. E, baš to. Baš nepotrebno mi je. To si lepo rekao. Moguće da su ljudi koji nemaju taj pristup informacijama koje mi imamo, obojica smo sportski novinari, tako da oni mogu da se više fokusiraju na igru. Mi to ipak gledamo nekim drugačijim očima. Jeste. Znaš, kad znaš neke stvari koje su iza kulisa se desile, a
predstavlja ti se nešto drugačije ili... Na, bukvalno ti je neprijatno, zato što to ne možeš da podeliš sa svima. To je, i ne volim ako neko misli nešto da je vezano za... da je sport vezan za bilo šta drugo, to je okej razmišljati na taj način, ali ja ne želim da razmišljam na taj način. Ja volim to loptanje, volim toga fudbala i onda volim da pogledam. Čak mi je, ne znam, ono, treću ligu dodajem da pogledam, volim da pogledam fudbal. Kakav je? Ma ne znam, nije baš najkvalitetnije, ali mi je zabavno. Daj radničke sportske igre, dalje se gleda bilo što, još ako može da se odigra na tiketu, vete dolazi. Ma, i odem tamo, kako se zašao na Gročanske igre, igram ja tamo, igrao sam protiv nekih ozbiljnih ljudi, Gročanski, naš, kako mi je dobro, ajte po krpinu onaj beton, vrate, slomim sve živo, ali zanimljivo je. Zanimljivo je, nema tu ništa, ali to ja mogu da kažem da smo ja i moja ekipa tad na Gročanske igre, smo mi državni projekat bili. Jeste, evo. Jesmo. Sve. Evo, se opština sponzorisala, davala vam vodu ili ne, tako? No, ne, no, Rajko, ovaj komšija je bio sudija. Aha, a on je u opštini. Ljudi će pomisliti da je to stvarno realno, ali nisam nikad toliko duboko gazio da se borim da će budem prva gračanskih igara, najmanji mi je problem. Mada je prestižno poprilično, mislim, bilo kad kažeš prestižno. Puna su ti usta, brate. Jes, ali više sam razmišljao već ono kad se izodugovlači taj moment da odigram previše mečeva, već razmišljam o tom Luna Parku tamo i pljeskavicama, znam da me čeka pivo, onaj, normalno. Da će biti nešto dobro. Samo, samo odvežeš petle i kreneš ka kiosku, znaš, onako, spustiš malo štucne i to je to, brate. Kao griliš, ja mislim da bi... Kao griliš, dođem, kao griliš. Griliš bi bio idealan na Gročanskim igrama, brate. Dođe griliš, brate. On je pijan došao, brate, pijan će i da ode, ili neće ni otići. On je brat moj. Ja mislim da on je jedan od braće, ja gledam te neke igrače koji veze... Mislim, on je dobar fudbaler, jeste dovoljno, nije mi predobar za City, to je neko moje mišljenje, ne može on sa City, ali taj njegov karakter, ja mislim da dosta pomaže za društvo. Jeste. On je više za društvo, tu možeš sa njim dodeš na Sony, možeš, brate, dodeš do grada. Ne, mislim da on baš šljoka ono, profesionalno. Yes. Ubija se. I hoće da te odvuče od Čini mi se da sam futbala. Pročitao na nekom zvaničnom akauntu na Twitteru nekog od kolega novinara inostranih engleskih, kao Pep Guardiola je rekao da će Grilić da se vrati kada se budu normalio. Prijavili su mu neku povredu primicača kod Dejan Savićević, to je to. Brat moj, samo u questionable dolje bio jedno vrijeme i samo su ga pred meč prebacili gore u missing players. Da. To je to. Out for today. To je to. A on jednoga je tamo ispred u lokal, gleda utakmicu. On je stav... Najjača slika možda, fotografija je zabeležena na proslavi titule Lige šampiona Manchester Uniteda. Bože, Manchester United, Manchester City. E. Na autobusu, bukvalno, brat je skinuo se go. Presisa. On je 14 ili 15 sati posle utakmice i dalje bio u opremi sa utakmice. Kakav burazer. Ali ono se skorčalo na tebe, ona iz noj. On je skinuo dres, podigao ruke onako sa strane i dali su mu neki šampanjac normalno. On, inače, bije ga glas da može da popije baš dosta. Ono, vode uradio, ovako vode uradio, ono sobi sve streso sa sebe. Druže, ali on kad kine, on tebe napije, razumeš? Ono, to je to. Ti se napiješ od njegovog izdaha, znaš, ono, mislim, neverovatan je li. Brat moj. Ali kad je to napisao i sad nekoga je, mnogo dobra fotka, nekoga je dobro uhvatio i kaže on, put it in the Louvre. Kao, evo, sad stavite ga u Louvre, kao, znaš, ovo, mnogo jaka slika. A brat, najveći, baš ovaj, ne znam, ti Englezi su mi, imaju tu, baš imaju dobru kulturu fudbala i nekako mi povezuju sve to za pub, znaš, fudbal, pub, dranje, čak mi je, no, ne znam iz kog razloga, mi je čak i tuča simpatična ispred puba, razumiješ, samo zato što oni to rade. To. Ali, eto, on čitava ta reprezentacija i čak i Kane, mi je, liči mi na to da bi i on to isto radio, da je malo pametniji, no nije. Dobru smo kopču napravili sada, zato što želim da uvedem tu već sledeću priču. To su dva naša mlada igrača koja dolaze iz omladinskih akademija Manchester Uniteda i Arsenala. Ozbiljni talenti su u pitanju, ali morat ću da se podsjetim kako se zovu, da, pazi sad ovako, Edward Ibrović Fletcher iz Manchester Uniteda. Custom League. I Luis Zečević John iz Arsenala.
Ovo podsjeća ono kad si bio dijete, pa hoće sebi, ono neće sedmi, osmi osnovne, pa hoće sebi da daš reperski nik. A brate, ovo kao da si uzeo neki generator random imena, ono, znaš, i ono, aj napravimo naš bota na pesu, kao znaš. Baš, voli, baš bi volio da vidim kako će mu na adresu pisati. Ne, jedno ali, i drugo. Pazi, obojica su debitovali za U17 selekciju Srbije i to su igrali u Crnoj Gori, protiv Crne Gore. E, zamisli to. Srbija je dobila, mislim, 5-1, a Edvard Ibrović Fletcher je čak i postigao jedan gol, koji je vrhunski. Edvard, znači, mnogo Ibrović, lepo Fletcher izgleda. Treba zapamtiti to. Ja mislim da treba on da se zove Edvard Ibrović. E, na našoj stranici smo već... Darren Fletcher. Remo Stris Darren Fletcher. Nije. Nije. Nije, dođem u Askurđelov, preko četvrtog kolena. Dođe na sok i na kafu. Da, da. Nema, ne moj. Znači, treba se zove... Ka, Richard. Edward. Edward. Ibrović Fletcher. Edward, Edin. A drugog si već zaboravio, Edwin. Priznaj. Priznaj da si jesam, dobro. Jesam. Edwin Ibrović. Čekaj, Louis Edwin Ibrović. Zečević John. Luis, Luka Zečević. Zamisli njegovicu moramo kada se... budu došli malo u ove starije selekcije, pa kad tu bude krenulo zezanje, ono, znaš, ili kako je rekao Žigara Veliki? Da to, da moraš da daš i da primiš šalu. Tako je, brate. Mora Luis Zečević, Luis Zečević slike moraš u... da budeš pripremljen. Mora, baš mora se pripremi, ali ovaj Luis Zečević, Luis, to je daj, ovaj, daj. Slike u oku. Aha. Jel to on? Jest. Sreća će živeti. Luisa Čević, vidi. Ja sam jako srećan što su ta dva mladića izabrala da ovaj, igraju za nas. Jako vidim da su srećan. Kvalitetni, znaš. Kvalitetni su mimo šale, mislim, eto, to je nama malo, ovaj, mimo šale, to je nama malo, smišljali imaš anglo ime, a prezime jeste, ti je srpsko, jeli? Uglavnom to je utjecaj njihovih majki, koje su Srpkinje, i one su, eto, vidimo još jednom, kao i na primjeru Luke Dončića, da su majke imale taj utjecaj oko odabira reprezentacije. Majka odvuče, majkin sin, što se ono kaže. Maj, da vidi je li dobro, je li uvijek je čera tatina, a uvijek sim, ide amen. Unakrsno. Jest, uvijek jest. Ide unakrsno. Volio bih da vidim stvarno gde će ti mladići da završe, nadam se da će da napredu. Pa na dobroj su polaznoj tački. Mislim, ono, jedan je u Manchester Unitedu, drugi je u Arsenalu. Neka samo napreduju mladići, nemam šta da im kažem. Srećno. Srećno bi bilo Edvarde i Luis. Eto, to ću ja reći, ali vidite, razmislite, se zove jedna Nedvina, drugi Luka, to baš će biti fora. Biće dobra fora. Biće dobra fora. U svakom slučaju, mislim da nam je svetla budućnost, a mi smo postavili anketu na našoj stranici Debelo Kuma, kada smo objavili taj Edvardov gol, i sa pitanjem da li ste za to da igrači srpskog porekla, iako tako kao čudno zvuče njihova imena, da budu članovi seniorskih reprezentacija Srbije u svim sportovima. Pitaš im je to. Ja ću samo da kažem još kakav je bio rezultat. Znači, od 1800 anketiranih, to jest odgovora, čak 80-90% čini mi se da je bilo za. Ali nema razloga da budeš protiv. Naravno. Čovjek ima, da ti je, ne znam, ono, majka, otac, deda, baba, koji god daje, ti si naš. Znači, to ne. Ali stranac kompletan da igra za reprezentaciju, ne. Ne. To je moje mišljenje i gotovo je. Gotovo. I neko je to napisao čak tamo na toj našoj objavi. Kaže, sa korenima da, ali naturalizovani ne. Nikako. Znači, deliš to mišljenje sad? Ne da deli, ja sam podijelio to moje mišljenje i delit ću ga uvijek. Da, možda si ti... Uvijek i kad mene pitaju. Da. Ja ću podijelim svoje mišljenje, me pitaju to nešto bez veze da me pitaju hoćete li Urebesa i Pavlake, ne može stranac. Znači, ne može. Zato što znam da je to goruća tema, a hoće da igra Panter. Ne može da igra Panter. Evo, ja, aha, sad smo na basketu. E, zato što me to prvo asocira na strance. Može on da igra, nikakav problem, nije to moja odluka. Ko će mene da pita, a tad kad budu Panter razvali, na primjer. Niko me neće pitati. Ja neću pratiti. Misliš da neće biti raspisan referendum na nivou države? Bilo bi dobro da raspišu referendum, nema pametnija posla. Može li Kevin Panter i Mateusz Ponitka da igraju za reprezentaciju Srbije? Brate moje, ne mogu ja to da... Mislim, ajde, Ponitka već ima svoju reprezentaciju i to je super, ne znam što njega pomenu, ali... Ma, onako.
Ali košarci mislim da to može. Ne da može, meni. Zašto? Evo. Valjda. Evo, ovo je moje mišljenje. Ne znaš košarke, ne treba ni da osvojiš, ne treba ni da igraš. Pre misliš da će biti bolje i lepše zapratiti i gledati sa Ilijom Đokovićem nego Kevinom Pantom. Eto tako. Bravo. Jel 12 tih momaka, izabrao se, selektor je 12 momaka izabrao da igraju za reprezentaciju, jel tako? Mm-hmm. Najboljih Srba, on je izabrao najboljih 12, on misli da su to najbolji, on čovjek kompetentan ekspert, izabrao je 12 igrača, jel tako? To je najbolje što imaš. I nisi prošao. Ne znam o čemu pričamo onda. To znači da tvoja nacija trenutno ne zna da igra košarke. Ja ne znam što je drugi indikator. A ti zato što ne znaš košarke, sad ćeš da dovedeš nekog Amerikanca da igra sad za Srbiju, daćeš mu pasoš. Kao što je slučaj sa Yvonne Anderson u muškoj, bože, u ženskoj reprezentaciji košarkaškoj, je li tako? Ne interesuje me. Eto tako. Nemam komentar uopšte za to, ja to ne pratim. Dobro. Kao što ne pratim hokej. Nećemo da citiramo neke nećemo druge da emisije citiramo, ili podcaste. Ništa, ja nisam... Iako su prilično prigodne niti, izjave za ovu niti, situaciju. Ovde nije u mojoj izjavi kratko i jasno, niti je prisutan, nije prisutno mizogenstvo, niti seksizam, jednostavno ne pratim ni hokej. Mm-hmm. Ne pratim odbojku, tako ne pratim ni žensku košarku, što će tamo da se što će tamo da čine, najmanje mi je posao. Mm-hmm. Ali mi je vrlo bitno kad se već dajemo na to da smo najveći carevi u muškoj košarci, jer smo mi košarkaška nacija, što se tiče muške konkurencije, ne može da igra Panter. Eto što se mene tiče, ne i neću ga pratiti. Neću da pratim. Zato što to više nije Srbija. Mm-hmm. To je klub, ti počinješ da budeš klub, dovedi koga god hoćeš onda. Daj da iznaturalizujemo, brate, još jedno 4-5, pa iz jednog iz Francuske, jednog iz Španije, ne znam ja, hajde, kad već mislimo da ne znamo košarke, hajde, brate, da naturalizujemo. Mi smo vice šampioni svijeta, prijatelje. Koga da naturalizuješ? Zašto? Sa povređenim i desetkovanim sastavom, sve tako smo vice šampioni. Eto još toga, Jokića nema tamo da igra i mi smo vice šampioni i bez njega. Nije nema bio Kalina, Micića. Nije bio Lučić, nije bio Micić. Nije nema bio... Kalinića. Nema, bro. Znači ti si postao vice šampion i ti sad pokušavaš meni da protniješ narativ da je dobro da mi zovemo bilo kakvoga stranca. Ne. Nemaju oni to, to, moj... da... Nemaju oni to da prepoznaju, na primjer, taj, nikako, nisu se rodili sa tim na ovom podneblju, pa ga i nemaju taj mentalitet i taj inat koji postoji, i ne možemo njima da objasnimo šta je inat Ma, u suštini. Nema inata, to ono, nema smislim, ni riječi, general. Normalne nema riječi za inat, ne govorim ja ništa, nego jednostavno, jesi li ti reprezentacija Srbije, šta to znači? Šta znači biti reprezentativac Srbije? E, to znači izvim. Predstavnik svoga naroda u košarci, u fudbalu, u kriketu, nebitno je. Znači ti si predstavnik svoga naroda. Vi kako sam zapjenio, jel mi pjena? Daj, pokažite mi, jel mi pjena, ima li malo, mi pjene? To. Zapjenio sam, strašno. Sada te pitam onda na jedan paradoks drugi. Da pogledamo i da sagledamo iz više uglova. Mile Svilar, golman Rome, je zatražio... izrazio želju da igra za belgijsku reprezentaciju. Bravo mu ga. Sada kada je dobio šansu da bude standardan ili standardniji golman nešto nego što je imao prethodnu priliku u Benfici ili tako, u Romi kod De Rosija malo se ističe više i čini mu se da ponovo može da bude možda deo seniorske reprezentacije Belgije. I iako je nastupio već za Srbiju, on sad želi da se vrati tamo. Može li ovo da se titluje, mislim ne da se titluje, nego se pokrije ovo sa što bi rekao, ali... Pip, pip, to da, da bude pipi. Ja možda ću sad da budem produkt deficiranja, zato što ću da izgovorim ovakvu stvar, ovakvu misao, ali... Ja kad vidim da neki hoće, na primjer, odavde da igra za neku drugu reprezentaciju ili taj neki Srbin neće da igra za nas nego za nekog drugog, neće da prihvati. Ja se radujem kad oni propadnu. Jel to, jesam stvarno produkt deficiranja? Pa ne znam. Mislim, ja se radujem, mislim, nemam ja ništa... Neću da te uvredim sada. Ali jesam, možda. Jesam, ali nije mi krivo. Nije mi krivo, zato što ja kad vidim, na primjer, Bojana Krkića, koji je tamo, ono, nije tio živ da tako, čuje za Srbiju. Tako, sad bi ti bacio petaka, mislim, pošto si pogodio primjer svaka čast. Evo, na tome se zasniva, na tome je postulat moga mišljenja. Mm-hmm.
mi smo te zvali, ti nisi htio da dođeš. Sve je super, možda ti si rekao, ti evo me u tunelu lazim sad, izvini, ja evo gubim se tamo i prakide nam i ode da igraš za Španiju. Sasvim korektno, nema problema, okej, ne moraš. A čemu onda posle priča da ti bi, ja sam možda htio, ne znam ni ja, pa onda hoćeš nekakvu komunikaciju da stvariš sa nama kad si došla da igraš, brate, za nekakav Lugo ili ne znam ni ja, za treća, četvrta liga tamo nekakva kad si propao. A što da se obraćaš onda? Nemo me zvat. Neće ti plati piće. Nemo me zvat, brate. Znači, o tome se radi. Ja onda kad vidim njega da je propao, samo kaže, e neke. Neka si propao. E, i onda mi je to za Svilara, sad on, mislim, ja ne znam, kad ne pričamo mi ovdje o ljudskim kvalitetima, kakav je Svilar momak. Možda je dobar, možda je loš, ja gledam njegove fudbalske kvalitete. Je li sad dobar golman? Dobar, ističe se. A kakav je golman Vanja? Vanja dečko brani non stop. Odličan golman. A imaš sad Petrović iz Chelsea. Odličan golman isto. Ova igra za Chelsea, ova igra za Torino, ova igra za Torino već jedno 3-4 godine, 5, koliko već, brani konstantno. I bio je tu kada je bilo najpotrebnije. Bilo je kada je najpotrebnije, dobro, možda bi i ovaj bio da su ga zvali, ne znam nija. Ali, kažem, velika je konkurencija, nemoj se ljutiš odmah. Ne, direktor reprezentacije Dika Stojanović je rekao, mislim juče, da Svilar nema prava nastupa za Belgiju zato što je već nosio dres Srbije kada je navršio 21 godinu. Tako da čini se da neće dobiti otvorena vrata Belgiji, a koliko je sada priškrinuo vrata Srbiji samim tim gestom što je želeo da ode i da igra za Belgiju, a nažalost to je isplivalo i postalo javno. Šteta velika što ne može da igra za Belgiju, inače bi on sigurno bio ispred Courtois. Moguće. Sigurno, sigurno, pa će Courtois već počeo plače tamo, sve dokle nije čuo Diku da je ovo rekao, reka, dobro je. Hvala ti, dobre, Diko, hvala ti, hvala ti, inače Courtois ne bi branio nikad. Iznervirak se. Isto. Jel ličim da sam se iznervirao? Da, izašla ti je vena ovde preko levog zavisa. Daj ponovo, daj, vidite li mi ponovo pjena na usta, nije zabranio. Dobar si mi ovaj. Znači... Ajde Mile, nemoj da se zezamo, čoče. Nemoj Mile da se zezamo, daj ostani tu, možeš da budi konkurentan, ti si Srbin čovjek, treba da igraš za reprezentaciju Srbije, samo se izbori se, ali znaš šta se sada se dešava, onaj kontraefekt što je napravio, sada svi govore to što si ti rekao malo čas, i ne treba nam sad, nemojte da ga zovete za Euro sve i da može da igra za Srbiju, to se sad dešava. Neće ljudi Jokića sad da prihvate da igra za reprezentaciju. A ne Mile Svilara, ko da je zvezda Granda, ne golman. Mile Svilar. Nikad nije kasno, Mile Svilar. Nema. Sad je kasno. Sad je kasno, Mile. Znači, aj pokušaj da nije kasno. Ajde, da nije kasno. Mislim da će, ako dođe do te administrativne zabrane da pređe ponovo za Belgiju, mislim da će proći neko vreme, još će onda se dokazuje, a znamo kada igraš za reprezentaciju, cena ti skače, reputacija, sve to. On će hteti da igra za Srbiju ponovo, ali ne znam koliko će biti prihvaćen. Ali nije, ali moraš da se pomiriš sa situacijom. Evo taj Petrović koji tamo brani sad prvi golman Chelsea, čovjek je dočekao svojih 5 minuta. Bio treći golman. Stani čovječ, desit će se nešto. Ne mora. I to još je u klubu čovjek vjerovao u sebe. Evo sad ti dolaziš u reprezentaciju, naljutiš se dok ja da branim za Belgiju. To isto kad, mislim, zamisli ja sad... Malo je licemerno, da budemo iskreni, malo je licemerno. Baš je bez veze. Hrvatima, još jača se fora desila sa onim Borom Sosovom u Hrvatskoj. Ono je tek fascinantno dobro. On treba da brani za Hrvatsku, htio je da, mislim da je brani, da igra za Hrvatsku, on je bek, treba da igra za Hrvatsku i on odjednom se tamo pojavila situacija da on može za Njemačku da igra. I on reka, viđamo se ljudi, odoh ja za Njemačku, on došao tamo, ne može da igra za Njemačku. Zbog nečega. I mora se vrati. I sad kako dolaziš, tačno, kako ide ta situacija, dobar dan, mogu li ja? Ne možeš. Vidio se, ne možeš. Ali mislio sam, ostale su mi kopačke kao to, ne možeš. Ne možeš da ulaziš, ne možeš. Pa, mislim,
trulo je, nekako, ne to licemjerno, ono je baš trulo, ono, znaš i ti da je trulo, ali ajde da pokušamo. I ovoga on sad valjda igra za reprezentaciju Hrvatske, ali ja mislim da mu pamte, pamte mu, e tako može da se desi sa Svilarom, pamtit će ti. Lepo si spomenuo i Jokića, taj njegov element, ne mogu to da nazovem ovako javno kako bih to rekao, ali nekog bola, ovaj, da igra za reprezentaciju, verujem ja da je on umoran. Posle naporne NBA sezone, tu moraš da streamuješ i trke konja koje su ti vanvremenske zone. Nema tu, to je jako je nezgodno. Ali generalno, šalu na stranu, ajde, Jokić je naravno dobrodošao u reprezentaciju kad god... Recite Amin ako jeste. Amin. I Mamin. Armin. I igrao je on na onom evropskom prvenstvu kada smo izgubili Italijana u osmini finala i sve to. Igrao je već za reprezentaciju, ali generalno čini mi se da postoji tamo afinitet velikih NBA zvezda prema svetskom prvenstvu kao formatu. Oni se spremaju za olimpijske igre i to je njima najvažniji cilj. I tako se i svi ostali onda ophode prema tom takmičenju FIBE. Ali olimpijske igre, evo vidimo kakav je spisak, ne znam koliko je imena, ono, najboljih, 50 ja mislim da se našlo na najširem spisku selektora američke reprezentacije za olimpijske igre. I sigurno je rekao da će LeBron da igra, to mu je oproštajno. Za Srbiju. U Parizu, da. Pa Curry, pa Kevin Durant, pa čak pokušavaju da vrbuju sada i Joel Embiida, koji se još uvek, ja mislim, nije izjasnio hoće li za Kamerun, Francusku ili Sjedinjene Američke Države. Nemam neko izgrađeno mišljenje što se Amerikanaca tiče, ali za Jokića nisam ni siguran. Mislim, sad jedna velika nesreća ta što nas je zadesila da Simanić eto, ima i tu povredu i junački se iznio u svemu tome što se desilo, ali mislim da je on zdrav i fit i sve to. Ja, neka mi oprosti taj dio nacije, ali ja Jokića ne bih zvao. Ne bih? Ne bih. Ne bih ga zvao. Eto tako, da je super, pomogao je nekoliko puta i to sve, ali mislim da njemu nije to toliko stalo i mislim da on to posmatra kao neku dodatnu obavezu, kad ti obaveza, kad ti ne vidiš to u sebi, taj kult reprezentacije. Misliš kao da ne osjećaš to, da bi trebalo budeš to? Ako ne osjećaš da treba da dođeš, nemoj dolaziti. Nemoj dolaziti, radi nešto drugo, ne znam. Ja sam opet u tom, ajde, kontrafazonu, evo, da ne bude da se slažemo u svemu i da smo na istoj strani. Apsolutno. Ja kažem da bi trebalo da ga se zove, kad god imaš priliku, ti ga pozovi. Ako se on javi, on kao zvoni telefon, kao, ma, stišaj. Ugasi to kao na sastanku sa nešto. Stiša ti mari konja. Mislim, svaka mu čast na svemu što radi i na tim individualnim priznanjima i na šampionskom prstenu sa Denverom. Njemu svaka čast. Verujem da je to izuzetno fizički naporno i teško. Međutim, postoje neki koji su takođe bili na krovu sveta i na krovu vrhu NBA lige u istom trenutku, pa su bili članovi i nacionalnih timova svojih. I rekao sam ti, nemoj da mi dolaziš ako ti se ne igra za reprezentaciju, Nikola. Nemoj da dolaziš, brate, ako ti se ne igra za reprezentaciju, nema razloga, ali ako će da igraš pošteno i to sve, neka zove onda Pešić, neka zove za reprezentaciju. Mislim da bi... Nema, ne mogu. Evo, ponovo se... Ovo mi je treći, četvrti put da sam se sad iznervirao. Baš te gađam sa temama. Baš me pogađaš, me u žilu vratnu. Ja imam problem sa tim zato što sam shvatan kult reprezentacije. Ja sam ta neka generacija koja se radovala Indianapolisu i svemu što je bilo oko 2000. godine i čita kult je proistekao iz tog nekog ugnjetavanja koje smo imali nacionalno od strane velikih sila i onda razumijem težinu košarke, razumiješ? Naravno je košarka, vaterpolo, tad čak i odbojka, ono, možda je to meni malo i ostalo i odbojke, ali vaterpolo i košarka. To su ti heroji koji su nama donosili jedinu radost koju smo mi u tim momentima imali. I možda sad kod djece to i ne postoji toliko, oni to malo gube, taj moment, ali postoji, znam, mladića koji smatraju to, ali šta ti da pomisliš kad jedan Pokuševski kaže neće da dođe da igra za reprezentaciju, nego ide tamo da se priprema. Sad nema, je li tako, nema više Oklahoma,
šta si ti pričao malo prije? Šta misliš kako se osjećam povodom te informacije? Eno ga u Charlotte, cepa sad tamo, pika tamo. Nekak, nadam se da ga neće više nikad niko zvati za reprezentaciju. Oni Vasa Mitić, sada su zajedno. Vasa je okej, okay, Vasa je pomogao mnogo puta i to je sve okej. Okay. Ne mogu da zaboravim onu situaciju sa Vasom Mitićem kada su mu javili na svetskom prvenstvu u Kini, čini mi se da mu je umrla majka, on je ostao da igra za reprezentaciju. On ima kod mene kredit, na primjer, da se u narednih 5 godina ne odazove. Da kaže, ljudi, kao, ne mogu, želim malo privatno da završim nešto. Kraj, hoćeš li da odmoriš? Odmori, čoveče, ti si u najtežim svojim momentima bio ovde za reprezentaciju. A tebi jedan dječak Pokuševski govori kako neće da igra za reprezentaciju, nego mora da se priprema za sezonu on individualno. Neće da igra za reprezentaciju. Dječak. Koliko ima? 18 godina. Tada, u tom trenutku. Evo, pogledaj koliki je to kult reprezentacije. Znači, da li mi to gubimo? Da li mi to gubimo? Ili on to ne shvata, bit će prije da on to ne shvata, e onda kada on to ne shvata i nije mu toliko bitno, onda nećeš ni u buduće da igraš za reprezentaciju. To bi ja rekao. Evo, ja sam jedan od likova koji prate taj sport. Ne tih 15 godina koliko se bavim novinarstvom, nego sam trenirao i fudbal od drugog osnovne, pa sam čitavog života u sportu, pa mogu i imam pravo da kažem bilo šta mi je na pameti. Ja ga nikad više ne bih zvao za reprezentaciju, baš zbog toga što je izgovorio tad. Da li je on bio mlad i lud, ne znam. On je igrao čovjek u NBA-u, a se nije odazvao reprezentaciji, ti se nećeš odazvati. Jokić čak ima pravo da se ne odazove reprezentaciju. Ja sam igrao za reprezentaciju, igram tamo 340 mečeva po 48 minuta, šta da radim, umoram se, ne znam. Dao sam koš preko Janisa, trojku sa pola, mamuka mi je bilo. U kvalifikacijama za prvenstvo, to tako smo otišli kao, ok, imaš kredite i ti. To je sasvim ok, jedno, dva put, treći put, već ne mogu, malo mi je to mutno. Tema je, da. Da, baš je onako za brainstorm. Ali ti, nikad više. Znači sad si odbio, nikad više, svi će da budu ispred tebe. Evo ti, izvini, imaš poređenje sada, na primjer, momaka koji su slične generacije, mislim da su blizu. Sad smo opisali Pokuševskog, a sa druge strane imali smo Nikolu Jovića, koji je takođe u Majamiju, koji takođe bori se za minute, trebalo bi da napreduje tokom leta, ali on je izabrao da igra za reprezentaciju, bio je fantastičan. Shvataš? Fantastičan je bio. Shvataš? Tako je, kad smo uzeli sada srebro. Znači, toliko je energije taj momak doneo. Kada ti se pojavi u slačionici, znaš, i vidiš da ga gotivi tamo sad preko nekih reelsa Jimmy Butler. Stalno ga vodi tu sa sobom. Ustav su zajedno. A da, on je... To je lijepo. Kada ga vidiš, Jovića, znaš, on je raspoložen, on je... Ima to u sebi, razumiješ. Momak ima tu neku harizmu koju nosi. Ima to u sebi, želi da se posveti, zna koliko naciji znači ta košarka. Zna da treba da bude tu. I podsjetit ću te na one neke izjave starijih. Ne misliti, izviniš što te prekidam. Ne misli da sam ja nešto protiv Pokuševskoga kao čovjek. Znači, ne pričamo mi ovde. Nego kada igračkim. Pričamo o čovjeku i njegovim osobinama, jasno ću da naznačim kad pričamo o njegovim osobinama, onda se nadovežem njegovim košarkaškim znanjima. Ali sad, kakav je Pokuševski kao čovjek, to me uopšte ne interesuje kao čovjek kakav je. Jednostavno, ti si meni pokazao da ti ne želiš da učestvuješ i da ne znaš šta tvoja nacija želi, a tvoje znanje košarkaško nisi htio da staviš na raspolaganje svojoj naciji. To ti isto kao, ne znam, neću sad da poredim sa vojskom, zato što tamo ovaj čovjek koji ide u vojsku svoj život rizikuje da izgubi. Ovo je ipak loptanje, ipak si igra sporta. Dođi tamo, pokaži šta znaš, tvoja nacija te čeka. Znači, uradi to. E, a onda ako nećeš da uradiš to, brate, evo, ja ti kažem što se mene tiče, ja te ne bi nikad više zvao. Eto, to je moje mišljenje. E, sad samo da se nadovežem na onu misao. Pa bismo polako možda mogli da privodimo ovo naše prvo druženje kraju. Jes, bravo, ajde. Što se tiče tih reprezentativnih obaveza, one starije generacije, Moka Slavnić, ne znam, Praja i sve to, znaš, zlatne naše generacije, oni su govorili uvek da bi preko leta trebalo da se odazoveš svakom reprezentativnom pozivu, jer je to najbolji zapravo trening. Pa eto. I u pravu su. Pa eto.
Ja sam za to. Ja mislim da ti treba da ispuniš svoju nacionalnu dužnost. Meni I svakako ti je bolje da igraš takmičarske mečeve nego skrimidže neke po školskim salama tamo ili kako god da se nazove ne znam, u Sjedinim američkim državama. Ne znam, pretvori se neko blaćenje toga jednog čovjeka, ali nije blaćenje nego je iskreno mišljenje. Ali bilo je još takvih momaka, nije samo Aleksej. Pa bilo je, Aleksej, pa dobro, mislim, preskakali su i razni reprezentativci koje mi danas dan volimo, mislim, preskakali su neke reprezentativne obaveze. Mm-hmm. Pa, ali nekad, a ti prvi svoj poziv pretvaraš, brate, u ne mogu ja idem se pripremam. Mm. A nema, to je... Taman ti se otvorila prilika i da uradiš još nešto, da malo upišeš ekstra u CV, ali nevjerovatno, si propustio. Neka, propustio si, ne bi te zvao više, nadam se da gospodin Kari Pešić neće to uraditi, bio bi mu jako zahvalan što dijeli mišljenje sa mnom. Nisam pogledao na sat kada smo krenuli, ali vidim da je sad već otprilike vremena. Da je prošlo, ali gasi to. Imamo dovoljno materijala za naš prvi podcast u ovom formatu, u ovom ćošku, za razliku od onih prethodnih kada smo ovo snimali. Drago mi je što te ponovo vidim preko puta sebe u ovom studiju Telegrafa. I meni je Mio. I ono, želim da, ajde, ovako neke čestitke, želje i pozdrave ostavimo sada za kraj, da nam ovo što duže traje, da nam dođe neko da kaže, momci, ovo valja, evo vam, stavite me ovde ili tako nešto, pa... Jeste, mi ćemo sledeći podcast da vidimo i štampat ćemo neke majice, pisat će samo sponsor. Da. Da bi sponsor znao otprilike kako bi to izgledalo na nama, mi smo kao neki manekeni, yes. To jest ja sam svjestan svojih atributa fizičkih, psihičkih, ne i toliko, jer čovjek lud ne može da bude sposoban da zna koliko je pametan, koliko nije, ali fizičkih atributa sam prilično svjestan, tako da eto preko mojih grudi i grudi moga kuma može da bude jedan lijep sponsor da stoji, ja bi bio zadovoljan da to bude neka grickalica, recimo da jedem nešto, sad sam gladan strašno. Može. Poslušat ću te i ovaj tvoj savjet. Vodiš na neku klopu, može sad? Vodim, okay. Boga mi vodim. Ok. Poštovani gledaoci, slušaoci, na kojoj god da ste platformi, pratite nas i u budućnosti. Mislim da smo, nadam se u stvari da smo ispunili neka vaša očekivanja, da smo bili zanimljivi i da pričamo onome što sve nekako zanima na pristupačan način, tako da svi mogu da razumeju. Hvala vam na pažnji za izdvojeno vreme i gledat ćemo se u buduće. Svaka čast svima. Pozdrav veliki, želim samo i ja eto da se uključim da kažem pozdrav veliki, pozdrav od Telegrafers i debelo kuma u saradnji, gledat ćemo se, boga mi čini mi se, još eto malo smo bili nervozni, dosta je bilo tema nekih koje nas čeraju na gnijev, nadam se da ćemo u buduće biti kao ona prve dvije pilot emisije malo smješniji, da se i vi i mi nasmijemo, jer ja evo teško da sam se nasmija sad, osim što ću da vidim tu porciju ćevapa od 10 upola s lukom. Hvala vam što ste nas gledali, zdravo. Svaka čast svima. Zdravo. Ćao.